Nema prekršaja. Gunnarsson, Etenilsson gubi loptu, osvojena lopta Mirze Teletovića. Ima li sada zakucavanje? Ima! Kakva akcija sada, šutalo asistencija i prokličalo je sada sve. Genijalno je ovo bilo. Pogledajte. I odakle samo izvuka ovu loptu Teletović i kakvo zakucavanje, strašna akcija našeg tima. Treba li reći da je najbolja u